Pozdrav, braćo i sestre bogovi! Otvaram redovnu godišnju sednicu bogova sa Olimpa. Hermese, vodi zapisnik. Razumem. Dakle, braći i sestre bogovi, trudit ću se budem kratak. Sve je već dobro poznato. Tema je održavanje božanske harmonije u kosmosu. Prvo, da li usvajamo zapisnik sa prethodne sednice? Ko je za? Ima li neki protiv? Suzdržani? Kao kralj bogova konstatujem da je prethodni izveštaj Saveta bogova Olimpa usvojen. Sad, za današnju sednicu su sljedeće tačke dnevnog reda. Tačka 1. Održavanje božanske harmonije u kosmosu. Tačka 2. Ekologija i ekonomija na zemlji. Posejdoru nada se da si spremio godišnji izveštaj. Tačka 3. Redovan godišnji izveštaj o broju rođenih i umrlih smrtnika. Hade i Afrodita, za to ste zaduženi vas dvoje. Da, tata. Tačka 4. To je nagrađivanje i blagosiljenje smrtnika koji su postigli zapažene rezultate na olimpijskim igrama priređene nama u čast, kao i pripreme za predstojeće olimpijske igre. Tačka 5. Razno.
Ovdje ćemo da pričamo o merama unapređenja rada Saveta bogova sa Olimpa. Oče, hoćemo li stići da pričamo o problemima smrtnika na zemlji? Polako, čerko Atino, boginjo mudrosti. Stavit ćemo i to, ali pod ovu 5. tačku, razno. Ali oče, ima jedno proročanstvo. Čuti, Atina, rekao sam tačka 5. Držimo se dnevnog reda. Nemoj da tu udarim sa sednice. Dobro, oče, ako tako kažeš. Boginja mudrosti, a nije se ni javila za reč. Dakle, harmonija u kosmosu. Ove godine sam se borio... Stani, kralju Zevse. Nisu prisutni Apolon, Artemida, Demetra i Hera. Šta me prekidaš? Nisu tu pa šta? Je li imamo kvorum? Dovoljno nas je. Ako me još jedno bude sprekivao, spržit ću te grovom majke mi. Dakle, ove godine sam se uspešno borio protiv titana koji su uglavnom zaključeni u donjem setu, u Tartaru i razni drugi čudovišta koji ugrožavaju kosmičku harmoniju. Da se malo pohvalim, ove godine sam ubio čak 16 čudovišta svojim gromovima. 3 više nego prošle godine. Ovo je timski rad! Zasluga svih nas! Naravno, kao kralj bogova mislim da sam poneo najveći teret. Dobro, ne kažem da niste i vi zaslužni. A sada, tačka 2, ekologija, moj brat Poseidon ima reč. Izvoli, bato. Hvala, brate Zevse. Dakle, kao božanstvo kome su poverene sve vode na ovom svetu, kako morske, tako i rečne, zadužen sam za održavanje ekološke ravnoteže i čuvanje prirode. Pa ovako, braća i sestre, pošto su ovo antička vremena, stanje je za sada dobro, ali to ne znači da nemamo razlog za zabrinutost. Naime, kako i sami znate, najveća pretnja nam dolazi od ljudi. Ljudski rod se u poslednje vreme mnogo proširio. Afrodite i Hač će posle mene dati tačne brojke. Za sada posjeduju primitivnu tehnologiju, ali ona sve više iz dana u dan raste. A što im je tehnika napredila, to su ljudi seriše pahati. Ljudi će se za 2 do 3 hiljade godina strašno promeniti. Strašno će početi da truju i vazduh, i zemlju, i vodu. Pazite ovako. Ljudi će graditi neke odvratne građevine iz kojih izbija dim, znači i fabrike. Neće jahati konje, nego će se voziti u nekim odvratnim metalnim spravama na točkovima automobilima. A koliko će tek da zagađaju kad budu kopali neki litijum? Ajde, Poseidone, braće. Dobro, ja vam samo kažem, a vi kako hoćete. Ali ne samo to. Znate li samo kako će ljudi u budućnosti da komuniciraju? Imaće po svojim džepovima neke stvarčice sa glupim ekranima koje povazdan tipkaju svojim prstima, a ono zrači. Mozak će bre u kašlu da im se pretvori. Znam o čemu pričaš, strika Poseidone. I ja sam nabavila iPhone iz budućnosti. Čekajte samo da uđem u svoj account, pa ću da vam pokažem kako će to smrtnici u budućnosti da rade. Fotkicu za Instić. Arese, ajmo zajednički selfie. Selfie? Jel tebi jasno što oni rade? O to ne pričam. Evo u što će čovečanstvo se pretvori. Ljudi su bolest. Bogovi Olimpa. Mi moramo nešto preduzeti u vezi tog ljudskog roda. Sada još dok je vreme. Ja mislim da im lupim nekoliko zemljotresa. Da se opanete. Striče Poseidone, nije to rešenje. Razmotrit ćemo Poseidonov predlog. Hermese, dete, stavi to u zapisnik. Da se na zemlji ljudima uvede duplo veći broj zemljotresa godišnje. Pa da se ti ljudi opanete na ovo. Bato, da li bi možda mogao i neku poplavu da dodaš na sve to? Može, bato. Piši, Hermese, 3 puta više da plave reke. Pa nek se ti smrtnici sete kome treba da se mole. Tako je, bato. Ajmo, tačka 3, redovan godišnji bilans rođenih i umrlih u poslednjih godinu dana, statistika, procenti. Afrodite, imaš reč? Dobro, znači rođeni, to im se moje zadrženje, samo prvo da pitam. Ja ovdje imam spisak za sve ljude, dakle i za Helene i za Varvare, a imam posud mi i za jedni i za drugi. Koji da čitam? Samo za Helene. Varvari nas ne zanimaju. Čitaj za Helene.
Ok, onda ovako, samo za Helene. Moram da kažem da sam bila vrlo vredna kao boginja ljubavi, spojila sam mnoge parove pa su se rađale bebice. Dakle, u prethodnoj godini se rodilo 17.476 malih Helenčića i to su rezultati za sve oblasti, svi gradovi, države, polisi, sva ostrva, mislim, sve. Otprilike 57 su bili dečaci, a 43 su bile devojčice. Eto, to su moji podaci. Dobro, ajde sad umrli. Brate Hadi, izvoli. Dakle, brojke vas zanimaju. Ove godine je 12.337 nesrećnih duša napustilo svet živih i prešlo u moje kraljevstvo. Toliko. Dobro, ovo je bilo mesto. To znači da se broj smrtnika prilično povećao ove godine. To je to što sam vam pričao. Moramo nešto da preduzmemo. Ma ne brinite, ti smrtnici su ratoborna stvorenja. I što ih je više, to znači da će biti više mesa na bojnom polju. A tu nastuvam ja, Ares, Bogata, prosilac ljudske patnje i terora. Ne mogu da verujem. Hoće ti stvarno da se raduješ tome što će ljudi da ginu na bojnom polju? A što se ti, Atina, čero, toliko brineš za te smrtnike? To te brine, oče, moja briga za smrtnike. A nije ti ništa čudno što se ovaj ode raduje mirisu krvi, klanje i ubijenja? To ti nije čudno? Pa i nije, čero. Ti smrtnici postoji zbog nas, a ne mi zbog njih. Ne slažem se s tobom, oče. Ne smiju mi bogovi s Olimpa da ignorišemo patnje smrtnika. Šta se Atina toliko U potresa? meni ona je oduvek bila suviše Ma sentimentalna pusti je, za jednu Ćale, boginju. vidiš da je glupača. Jeli Seko, znaš li da među smrtnicima ti i ja nosimo isto obeležje? Ja sam bog rata, a ti si boginja rata. Isti smo. Slušaj ti, mene je bitango od brata. Nemoj ti mene da trpaš u isti koš sa sobom. Ja sam boginja mudrosti i rata. A to rata važi samo kad je on odbrambeni i pravedan. A ti, Arese, maloumni kretenu. Ti si bar najobičniji ludak što uživa u krmoproliću. Atina mu baš zabiberi. Atina, pripazi malo na ponašanje. Zbog ovoga dobijaš žuti karton. Izvini, Zevse, a šta ti to zapravo znači žuti karton? Izvinite, mislio sam da ste gledali u budućnost. Ma, za nekih 3000 godine će smrtnici da izmisle neku igru. Zvaće je fudbal. Pa ništa, oni tu kao nešto igraju, a ima i neki sudija. Pa kad neko prekrši neko pravilo, onda taj sudija deli žuti karton. Pa ako taj opet prekrši opet neko pravilo, onda sudija vadi crveni karton i isključuje ga iz igre. Ali nebitno. Ako niste gledali, džope vam objašnjavam. Mislim, nije loša. Baš je ono muška igra, pokazat ću ti Poseidone. Sve o svemu, žuti karton, to je opomena pred isključenje. Ajde dalje, jesmo besmrtni otpad mezočar, imamo ceo dan. Hermese, koja je sledeća tačka? Olimpijske igre, tata. Aha, nagrađivanje sportista. Hefest je siliskovao te medalje. Jesam kralju moj, sve je spremno. Dobro, da se dogovorimo ko će da blagoslija te atlete. Afrodita, ti? Ali tata, pa ja sam bila prošle godine. Pa dobro, budijete i ove. Znači, jedna ti isto da radim svake godine. Mislim, ono. Čero, iskreno, ti smrtnici si i ovako tebi najviše raduju. Pa to jeste, tata. Srce si. Neka sveštenici iz tvog hama podeli tim smrtnicima tu Hefestovu gožđuriju i dosta više o tome. I hajmo na sledeću tačku. Tačka 5. Razno. Evo ovako, moram reći sljedeće. Jedno proročanstvo govori... Stani, Atina, molim te. Ovo mi je jako važno. Kao bog vatre i zaštitnik zanatlija, ja vama moram da se požalim. Slušamo te, Hefeste. Počine, Zevse, jesi kralj bobova, ali iskreno, oladi bre više s tim munjama. Šta pričaš, bre ti? Juče si ispucao 10 munja bez ikakvog razloga. Kad? Juče, baš u ovo doba. Stani juče. Pa gledali smo teku Dionisija. Fortunis. Gul u nadoknadi vremena. Je li nekome jasno o čemu otac priča? Ćale, stvarno nam nije jasno čemu ti to govoriš. A vidite, kada vaš fudbalski tim da gol, onda među navijačima bukne velika radost. Opalio sam 5 gromova uvis. Azbiljno. Šta da ti kažem, Hefeste, to malo sam se zaneo. Pa nije u redu, Zevse. Ti nemaš pojma koliko se mi dole u vulkanu mučimo. Kovati te tvoje munje, to nije nimalo lak posao. Kiklopi rade u 3 smene. Prošle nedelje mali štrajk upozorenja.
Nezadovoljni su usorima rada. Etopi i ja se mučimo da skojemo te munje da bi ti štitio univerzum. A ti Dobro, te munje previše trošiš na neke tamo smrtničke budalaštine iz budućnosti. Pa je li to u redu? Dobro, Hefeste, postarat ćemo se, ajde nemoj da mi zvocaš više. Ima i nekih važnijih stvari o kojima moramo da diskutujemo. Slušajte me, proročanstvo jedno govori da će jedan smrtnik iz grada Jolkosa. Jao bre, opet ti o tim smrtnicima. Ali oče, ovo što pričam je jako važno. Dogo važno, ble, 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 jesam Tina, boginja mudrosti, mislim sam važna i pametna. Ja mnogo brinem za smrtnike. Uradi ovo, uradi ono, ja sam mnogo mudra, ble, ble, ble. Ja sam najstručniji od svih bogova, boginja mudrosti. Znaš šta, oče Zevse? Zaista nema nikakve potrebe da budem boginja mudrosti, da bih primetila se ti ponašaš kao apsolutni magarac. Stvar mu to rekla. Čale, na tvom mestu ja joj ne bih oprostio. To je to. A Tina, dosta nije tvog bezobrazluka. Ispadaš napolje. Crveni karton. Marš u svoju sobu. Šta god! Ti meni našlo da mudruješ. Žensko pa da pametuje. Je li to ide u zapisnik, tata? Ne, budavo, greši to odmah. Nemoj hero nešto da mi zaneri. Dobro, tata. Boginja mudrosti, možeš misliti. Što nije mogla da bude ko Afrodita? Hvala ti, tatice, na komplimentu, ali ja ipak mislim da to nije u redu što si Seki Atini uradio. Joj bre, Afrodita, nemoj ni ti sadržati moralne pridike. Da se kokosi ko vodu nosi. Jel tako, bato? Tako je, bato. Dobro počine, Zevse, si li čuo šta sam malo pregovorio? Ne možeš tako da bacaš mulje kako ti se čefne. Pa stvarno, nije u redu. Ajde previši i ti, njanjo jedna njanjava. Ja sam Hefest, radim u vulkanu ceo dan. Kunje munje za Zevsa. Mnogo mi je teško. Daj da ti brišem suzice s lica. Sve vas već vekovima slušam kako se žalite na neke gluposti, a od mene očekujete da vam obezbedim sve usluge da budete nesmrtni bogovi. A ja sam gospodar čitavog univerzuma. Jeste li se zapitali ikad kako je meni teško? Pa je tako, brate Poseidone? Tako je, bato. Jel tako, bato? Tako je, bato. Bogovski haj, bato. Bato moj. Nejakbe. Sve je tako, bato Zevse. To, batoni, bar me neko razume. Ljubite, brat. A neko ola moja ćerka Tina, samo nešto kuka, samo nešto mudruje. Šta je s ovom današnjim decom? Hajde. I ja sam s tobom, Čale, i nek si oterao tu glupaču Atinu. Čale legendo, Are se, dete, zašto praviš budalu od sebe? Niko ne voli čepulje. Sedi dole, nisam te ništa pitao. Razumem, oče. Vidiš, dragi moj bato, mislim, ova današnja deca, pa to se je ludo. Tako je, bato moj. A kad već spominješ decu, gde su Apolon i Artemida, božanski blizanci? Joj, mani me tek njih. Ajde ova mala Artemida, ona je boginja lova i mladosti. Ona je povezan po šumama, lovi zeri. To je bar muška stvar. A ovaj Apolon, u grob će me oterati. To, brate. Na mani ga, bog sunca i umetnosti. Vrtao sebi u glavu da je neki umetnik, pa povezdan svira, komponuje. Ma pusti budavu. Ali ova Atina je najgora. Samo nešto mudruje. Gde sudbina dade ženama da budu boginje? Da budu boginje. Zapisao sam, tata. Ne, Hermese, briši to. E, tata, to što pričaš o ženama sad stvarno nije u redu. Afridusu, tata nije mislio na tebe. Drugo si ti, tatina mezimice. Ti nemoj nikada se menjaš. E pa hvala ti, tata, baš si zlatan. Eto, bato, vidiš kao na ovom primjeru što žena ima manje u glavi, to je lepša. Jel tako, brate Hade, što ti kažeš? Ako vi tako tvrdite, onda se slažem, braćo.
Brate Hade, ja Poseidone i tebe volim jer ste mi rođeni burazeri. Ali izvini, moram da te pitam nešto. Što bre ti toliko mračiš? Mislim, razumem ja da si ti bog podzemnog sveta i da se baviš mrtvima. Ovo stodi svoju šljaku iza sede kad nam dolaziš ovde. Majke mi, sediš tu ko neki akrep i mračne se. Jel bi te ubilo ako bi nam se bar nekad malo nasmešio? Ovo je nešto najjezivije što sam u svom životu video. Znaš šta, brate, zaboravi šta sam rekao. Tako ti svega, nemoj više nikada se nasmeješ. Volim te takvu kakav jesi. Šta sam ono pričao? A da, brate, znaš šta? Žena kada počne da koristi svoj intelekt, ona automatski postaje ruljna. Postaje ruljna. Majko, Hero. Brate. Zese. A šta muglaš Poseidonu? Ponekad se goreli Hada, majkini. I za tebe, brate! Hoćeš da ni kažeš kako nisam primetio Heru da je ušla i da je čula sve što sam laprdao o ženama, a sada stoji tačni iza mojih leđa? Pa gde si ti, dušo? Pa evo ja baš mislim na tebe. Čujem. Razgovarat ćemo o tome kad dođemo kući. Nego, jesmo li ti i ja imali neki dogovor? Hoćemo da je li mogućne poslovi ili će svega spadne opet samo na mene? Pa nemoj tako, dušo, ja kao kralj bogova ipak moram da vodim ove sednice, ali znaj da ja uvek mislim na tebe. Vidim, držiš govorancije. A reci mi, šta sam ja? Jesam li ja ružna ili glupa? Jer po tvojoj filozofiji ja ne mogu da budem i jedno i drugo. Draga moja, Hero, ne budi nakri srca, to ja se onako malo šalim, mislim nešto lupetam. Evo, upravo su završili sednicu. Jel tako, bogovi? Stoj! Niko nema da napusti sastanak na koji me niste pozvali sve dok ja to ne kažem. Hefeste, sinko, dođi ovamo. Evo me, mama. Tu sam, majko, šta treba? Da te pogledam. Sav si garav. Daj ruke. Šta je ovo? Jeli, kako si mogao u srčanu bogovsku doranu da dođeš tako garav i zabadril? Pogledaj se na šta ličiš. Smrdljivko. Ali mama, ja dolazim pravo iz vulkana. Blenta jedan blenta i pa jesi li čuti za tuš? Pa lepo da se istuširaš, pa okupaš, pa onda ne skup bogova. Šta je ovo? Kao je munji za Zeusa, Frante bre, bilo ja sam li te tako vas pitala. Drž se, Hefeste, dok te riba majka. Stvarno bre, dete, zar da te za ovakve stvari opominjem, najdeži mi se očiju. Pa nisi ti viš tako mali. Skoro si napunio 15.000 godina. Izvini, majko, samo smo stojan sad... Ares se sedi na mesto, Afrodita ostani. A ti na šta ličiš? Kako si se to obukla? Pa, teta Hero, izvini ako sam možda malo više casual, ali... Ali hajde, pa ti si meni odmah bila kao rođena keva. Šta sam ja? Majka. Slušaj, devojčice, tako da mi se pojavljaš u svečanoj bogovskoj dvorani ti ne dozvoljavam. Taj jezik da skratiš, a tu suknicu da produžiš. Jesi li me razumela? Da, Hero. Je li ima ovdje na ovinku neki kodeks oblačenja? Hero, sele. Ti ruk sam malo sele, što sam trebalo stoko tu decu? Šta si rekao ti, debeli? Jesi li ti video nered koji si ostavio iza sebe? Ušao si iz najgorih morskih dubina i sav mulj i pesak si istresao na mermerni pod. Jusele, pa ne znaš da kažem, stvarno izvini. Izvini, moj izvinjavaj ti svom ćaći.
Ikada se ne sjetiš da opešaš noge pre nego što ovde uđeš. Kako si samo bareštinu ostavio iza sebe dok si dolazio ovamo? Nema veze, Hera će to da počisti. Jesi to pomislio, magarče jedan? Seli, izvini, stvarno nisam hteo. Za tebe stvarno ono respekt. Hero, dušo, pa što si takva? Pa ipak je to naš bata. Ti se ne javljaj, s tobom imam poseban razgovor kad dođemo kući. Jeli bre, šta ste vi? Jeste li vi Heleni ili Varvari? Ako ste mislili da je ovaj Dvalon je iza mene moćan, čekajte tek da vidite vrhovnu boginju. Ja sam Hera! Ja sam vrhovna boginja! Mamice, Osjetite gnev! Kraljice Olimpa! Sele, nemoj više! Oprti volji Herinoj! Od mog gneva strahuju svi, i bogovi, i smrtnici, i zveri. Dobro da Heru iskulira i ono, skontali smo. Zese, šta si ti tu uradio, Atini? Eno, dete, zatjučalo se u svoju sobu i plače. Kaže, otac ju je vređao. Pa ništa, to malo smo polemisali, ja sam joj samo izneo svoje argumente, ono to nije mogao da razume. Kaže da si je jako ponižavao i vređao pred svim bogovima na sednici. Ona nije imala nikakve argumente pa je krenula još da histeriše da drami, jel tako, brata Poseidone? Bato, ajde budi realan. Okrenuo si joj guzicu i vikao bla bla bla. počine Zerse, jesi ti kralj bogova, a što si uradio Atini je stvarno bila nisko. Tako je, Seka to nije zaslužila. Nisi bio fer, tatice. Nisam. Brate Zerse, ispao si seronja. Moramo priznati da je Atina jedina koja smije nešto tati da kaže u lice. Atina je stvarno jedno tako dobro dete. Upravo se vraćam iz Atinine sobe. Zabarikadirala se unutra. Ej, reku suza je prolila. Mnogo mi je krivo što sam se tako poneo prema njoj. Moj Zerse, buzdolanu jedan. A ti nisi ti našao da se tako rugaš i da je tako omalovažavaš. Ta mala pod onim svojim šlenom ima više pameti nego svi mi zajedno. Čepulja. Arese, naš vrlo dobro da ne podnosim takve upadice. Evo, oba roditelja su ki ovde. Tako je. Jel ima nešto pismeta, Arese? Licener je, majko. Smatram da kao vrhovna boginja postavljaš dvostruke standarde. Sta priče bre ovaj, jeli bre balvane, kako su i to obraćaš svoje majci? Pa onako kako sam od tebe naučio, oče. Bezobrazan si. Ti ni znamo svoje mesto na Olimpu, oče. I sve nas vrlo lako poklopiš. Ali Atina, jedino se njoj gleda kroz prste. Atina. Samo nju vas dvoje mazite i pazite. Atina je dobro dete. Atina je pametnica. Samo ona valja, samo Šta je ona ovo, zna. Saraso? Samo se njoj dozvoljava sve. A šta je? Dobro, Vidiš da je jeste li vi boli. čuli da Ima neko najtanje mene nerve od ovde svih nas pomenuo bogova. bez prekora? Čim ja vama nešto zamerim, onda Ares je grub, Ares je divljak, Ares je problem. A kada ona drži lekcije... Arese, baš prvi. Bitango, bre, jedna. Buci batino. Mogao bi malo više na sestru se ugledaš, znaš? Bogovi Olimpa, jeste li pričali možda na sednici koliko je besmislenih ratova ova budala započela u posljednjih godinu dana? Nismo li mi uopšte uvrstili tu neku tačku dnevnog reda? Arese, opet me je zvao Kentaur Hirun sa Bogorske Atinske akademije. Opet mi se žali na tvoje ponašanje. Samo ukori, opomene i upisi u dnevnik. Ja ne znam kako više tom čoveku da izađe na oči. Bio sam ti veran, oče. Uzmi me u zaštitu. Sine,
Majka ti je u pravu, moram da priznam. Kada smo pobedili Titani i zavladali univerzumom, podelili smo međusobno svoje moći i domene. Tebi sam Arese tada dao da budeš bog rata. Mislio sam da će to kod tebe da razvije vojničku disciplinu, ali nažalost nije, Arese. A ti samo praviš nered i haos. Izgleda, sine, da ti ni za šta drugo nisi sposoban. Arese, ti si crna ovca u našoj familiji. Ako ne budeš popravio svoje ponašanje, kunem ti se. Zaključit ću te u Tartar, gde vlada večiti mrak i gde se nalaze svi demoni i titani koje smo nekada davno pobedili. Brate, izribao je keva. Šta, Zerse, više da radimo s njim? Ne znam, da li da ga vodimo nekom psihologu? Nemojte. Oče, majko, znam da imam problema sa besom, ali kao bog s Olimpa vam svečano obećavam da ću na njima poraditi. Samo još jedan ovakav eksces i tvoja sociopatska guzica ide pravo u Tartar. Jesmo li se razumeli? Jesmo. Sedi na svoje mesto. Zerse, prizovi umalo Atinu, a misli da je lepo saslušamo. Prizivam Atinu, boginju mudrosti. A šta sad? Kao interesuje vas šta ja imam da kažem? A sličice, pa nemoj da si dođeš. Atina. Stvarno kako ju Zers ponizio. A mi smo samo čutali. Atina, čeri, oprosti, šta drugo mogu da ti kažem? Vidiš, čerko, ponekad mislim da si izuzetno u pravu kada kažeš da mi je neograničena vlast u univerzumu pomračila um. Ja sebe ne mogu uvek da vidim sa strane, a ti imaš smelosti da me kritikuješ, čak i kad mi se to ne dopada. Takav neko mi treba. Atina, a ti vrlo dobro znaš da tebe tvoj tata voli, čak i kad se ne slaže sa tobom. Oprosti mi, Atina. Muka mire. Oče, priznao si svoju grešku, a priznanje je prvi korak ka mudrosti, mom božanskom domenu. Također praštanje onom koji si iskreno pokajao zbog svoje greške je također mudrost. I ja tebe volim, oče Zevse. To je ono što mislim, oče. Atina, draga, šta je to što si ti svima nama htela da saopštiš? Zauzmite svoja mesta. Imala sam jednu viziju. Vizija Jolkosa. Poslušajte, nedesmrtni bogovi, jer ponekad i najudaljeniji treptelj ljudske sudbine ume da zatalasa poredak koji drži nebese i zemlju u ravnoteži. Postoje trenuci kada jedan grad, jedna odluka, jedan čovek ili jedan greh mogu pokrenuti silu što preti da naruši sam sklad kosmosa koji mi ovde čuvamo. Stanovnici grada Jolkosa nisu svesni da njihovom gradu preti strašno uništenje. A što to nas da zanima? A dalje proročanstvo govori da za ovaj grad još nije ugušena poslednja iskra nade. Sudbina mu je poverena jednom junaku po imenu Jason. Ako on smogne snage da krene putem dalekim i opasnim, putem na koje vetrovi nose strah, a more skriva mnoga iskušenja, i ako se tog puta vrati noseći zlatno rumo kao znak pobede nad nemogućim, tada će Jolkos još imati priliku da izbegne propast. Ja želim da tom junaku bude nevidljiva ruka mudrost na putu koji ga čeka. I verujem da ni mi, bogovi Olimpa, ne smemo ostati nemi pred sudbima smrtnika, čija će borba odlučivati o ravnoteži sveta. Stani, Atina, čero!
Kakav Jason, kakav Jolkos, kakvo runo, kakvi bakrači. Ćero, shvati, nismo besmrtni bogovi. Šta nas briga za tamo neke smrtnike i njihove probleme? Šta ima da nas bude briga za taj Jolkos? Ma takvih gradova dole na zemlji ima koliko god hoćeš. Tako je, Bato. Taj ljudski rod se nakotio do besvesti. A Tina, pa nekim izgori taj jedan grad. Razumem ja da ti imaš dobre namere, ali ljudi nama jednostavno nisu dovoljno bitni. E tu grešiš, oče. Vidiš, bitniji su oni nama nego što smo mi njima. Da nema ljudi, ne bi bilo nikog ni da nas slavi, ni da nas poštuje. Ostali bismo mračni, nebitni i zaboravljeni. Kao što je stric Had. Mislim, bez urede, striče. A sve je u redu, a Tina... Dakle, ti si, Atina, baš odlučna da pomogneš tim smrtnicima na zemlji. Da, pomajko Hero. Ja to stvarno želim i mislim da je to ispravno. Radi, Ćero, kako god hoćeš, ja i dalje smatram da su to gluposti. A taj Jason o kojem pričaš, kažeš da je on dobar čovek, vredan našeg blagoslova. Da, kažem da jeste. Dobro, Tina, ovako ćemo onda. Ti siđi dole na zemlju i prikaži se tom Jasonu. Prenesi njemu moj blagoslov kao vrhovne boginje. Hvala, pomajko Hero. Odoh da pomognem dostojnom junaku. Joj, Ćero, čime se ti zanimaš? Zerse, jesmo li mi završili s ovim sastančenjem? Ja moram nazad u vulkan, posla uvek imam preko glave. Ma, slobodni ste, dre. Ma, usedeo sam se više. Dragi followeri, pogodite koji je bio najfabulozniji na sastanku bogova. Nakon samo like, share i subscribe. Ej, Bato. A? Hoćeš da mi pokažeš taj futbol, a? A, hoću, dođi za vikend. Kliknite na zvonce, a i zapratite me na Patreonu. Ej, bogovi, ajmo kod Dionisu u kafanu na po jedan nektar. Ali imate utisak kao da se ovo odužilo tko od Moram otišlo u zaista neku da doskačuju ove sedmice. Vas četvorica stoji. Gde ste toliko požurili? A đubre što ste ostavili će da se čisti samo od cene, jeli? Metli u šak i nemoj da vas sanjam. Bata Zevse, da li je gotovo? A? Jeste, Bata Hade. Gotovo je. Dobro.